J'complexe les hommes, comme la taille de leur J'conteste les ordres, ouais j'm'en bats les yeux. I posljednji ljudi, dobrodošli u posljednju epizodu prije prelaska na 2000 subscribera, to jest prije prelaska 2000 subscribera uopće. Eto, želim se još jednom samo zahvaliti svima na tolikoj podršci, znači u zadnja 2 ili 3, možda čak i 4 klipa, nisam siguran, ste odvalili sa lajkovima, pregledi, to je uobičajeno da su meni pregledi tako 400-500 pregleda, ali ne kužim jednu stvar, a to je da imam onak puno lajkova, znači 100 i nešto lajkova dobijem na klipu, što je stvarno meni ono bam, stvarno ono, realno ne mogu vam se zahvaliti, znači zahvaljujem vam se do neba, realno to vam mogu reći, ali izgleda da je taj ti pregled ili taj sistem s pregledima, da je to sve zbagano na YouTube-u. Ja, po mojoj nekoj teoriji, ja bih rekao ako imam, na primjer, ne znam, 400 pregleda, da je to zgličeno, da ja zapravo imam 800, ono duplo više. Pošto, ne znam, nekako mi je nelogično da imam samo 400 pregleda, a 100 lajkova, to je 100 plus lajkova. Nekako, ne ide mi, uvijek je pregleda više, lajkova puno manje, a ovako je baš lajkovi kao da će se uskoro izinaći sa pregledima, ono, mislim, neće, ali... Ne znam, baš to je čudno nešto, ali stvarno želim vam se zahvaliti na svemu. Eto, to je taj zadnji klip, ovo neće biti nešto skroz dugačko. Niti će biti neki gameplay, niti ništa, samo čisto uzeo da snimim ovaj komentari. Sutra naravno očekujte prvi, kako to da kažem, specijal. Još da moram naći neku retardiranu kutiju s kojeg ću ja... uspjet snimit mouse and keyboard cam, morat ću se nekako snaći, a za onaj drugi specijal, to sam rekao da ću malo pričekat, ne znam, možda ga i odmah snimim, ne znam, vidjet ću, ali još jednom stvarno hvala na svemu i eto, to je to, pozdrav. A sad idem da žderem kiselo zelje, samo 5,99, ooo, naravno eura. Nema kune, sad tešemo po eurima, potrošio sam sve pare na kurve. Tako život ide. Jo, bože, ajde, poj.